Jug Srbije odvajka da snadbeva domaće tržište svežim povrćem. Za Leskovcem, nadaleko poznatim povrtarskim centrom, Lebane i njegova okolina po kvalitetu proizvoda ni malo ne zaostaju. Među meštanima koji se svake godine trude da opravdaju poverenje kupaca je i naša današnja domaćica, gospođa Ana, koja već punih 18 godina gradi svoju poslovnu priču, ali koja nam već na početku razgovora priznaje da tamni oblak koji se nadvio nad tom proizvodnjom ne uliva optimizam. Proizvodnja zahteva velika ulaganja, proizvodnja zahteva ogroman rad, trud. Međutim, kad dođe vreme prodaje, tu je već veliki problem. Tržište je takvo, plasmana nema. Izvoz se pojavi eto, u toku jula-avgusta, međutim to je opet sve kratkog daha. Cene su, kao što svi znamo, cene su nezagarantovane, cene su niske uglavnom za, i onda troškove proizvodnje i troškove ulaganja je nemoguće pokriti. S obzirom da je paradajz glavna kultura prema kojoj se meri uspešnost sezone, interesovalo nas je koliko iznosi cena koju se proizvođači nadaju kada je u pitanju ovo povrće. Realna cena za paradajz, na veliko pričam, na otkupu, jeste cena negde 50-60 dinara. To je da nešto eto, vratimo novac koji smo uložili. Tu naravno posao naš ne računamo, ali eto da čisto se bukvalno preživi. Na radost povrtara, prošle godine loša ustaljena praksa na 3 nedelje bila je prekinuta. Proizvođači su, kako nam kaže naša sagovornica, po prvi put u 2 decenije zadovoljno trljali ruke, jer se paradajz prodavao i po višoj ceni od optimalne. Međutim, sreća im je ponovo okrenula leđa ove godine. U vreme kada je trebalo da seku zelenu salatu, proglašena je pandemija i kako je na skoro 2 meseca stao život, tako je bilo i u prodaji. 15.000 salata nije imala kome i gde da plasira. Sad je ovo već bio veliki problem. Već bio veliki problem gde sam bila prinuđena da salatu poklanjam i prodajem za neku smešnu cenu, samo eto da se ne baci. A ta salata je naravno zahtevala takođe velika ulaganja. Povremeno pozovim i pomoć radnika, sve to, ali to sve zahteva ulaganje i dodatne troškove. Nemoć u doba virusa korona i gubitke koje taj period ostavio, pokušala je da pokrije država. 90.000 kao što su obećali, to jeste uplaćeno. To je lep gest države, ta pomoć je naravno dobrodošla svakom od poljoprivrednika, pa eto sad opet koliko toliko da nešto ove bar izvučemo iz cele ove priče, jer je stvarno je bilo vrlo loše. Ono što posle svega ostaje jeste nada da ove sezone neće podbaciti prodaja paradajza, kome se posvećuje najviše pažnje u ovom trenutku. Paradajz koji vidite je rasađen pre negde možda ima mesec dana. U ovom plasteniku, na primer, imam sorte Diagramu i Matissimo. Posle rasađivanja krenem sa starterom, onda sledeće jeste Humi Top i Eclomax, koji je primenjen kod obadve sorte hibrida i kod Diagrama i kod Matissima i podjednako je dala dobre rezultate i kod jednog i kod drugog hibrida. Iako je roba koja se ubere na parcelama naše domaćice uvek vrhunskog kvaliteta, ona još uvek razmišlja šta će raditi u godinama koje dolaze. Sve neizvesnije poslovanje polako je obeshrabruje. S obzirom da ima tek 36 godina i decu od 18 i 12, ne planira da donosi odluke na prečac. Ali smatra da rad u povrtarstvu na plus 40 ili minus 15 stepeni treba da bude nagrađen i cenjen. Ako bude tako, planovi će biti daleko ambiciozniji i rado će svoje znanje preneti i na naredne generacije.